stručni da bude završen ispit na primjer zajednice mašinske škole Srbije. Ja ništa novo ne bih pričao, ono su malo što je Saša rekao. Osim da nota da pokrupa za jednog stručna tuk završnog ispita po samom početka formiranja, znači nego je polivu decembra, do kraja marta meseca je održala nekakve šest sastanaka i do toga su dva bila plenarna, četiri radne sastanke, zaključke i predloge koji će uslediti i predlažiti da bude na radu komisija koja je tudi radne poslova organizacije dela. Ukoliko želite da vam saopštim da je ovako, nije problem da iz priča koliko se stiglo, ali u svakom radu podgrupa praktično je iskazano da vam odnos sa radnim podgrupa za izradu opšte i umetničke kulture sa podgrupom i stručnom metodu za naš ispit. Ima dosta stvari koje nisu još strateški doši do kraja do zakona o osnovnom sistemu obrazovanja, sada nacionalna okvira kvalifikacija da su nisu usvojeni, snaga na zanimanje, tako da to u jednoj meri opterećuje podgrupu da bi mogla eventualno brže da dolazi do kvalitetnih rešenja, odnosno rešenja koje će se ponuditi za izradu, odnosno posle stručne mature i završnog ispita. Najveći deo svog rada smo posvetili u stručnoj kulturi, napravili neki postup za završni ispit, jer smatramo kao podgrupa da je neophodno potrebno više vremena za usavršavanje izradu koncepta stručne mature u odnosu na opštu maturu. Zato predlažem da u podkomisiji sve detalje saopšte koliko se stiglo, šta smo to kao podgrupa predvideli, te zaključke praktično u oblast naše podgrupe dostavlja medijatorima ili licima koje je ministar ovlastio da kontroliraju rad podgrupa i na svakom radnom sastanku dobijemo potrebnu informaciju o radu koliko želite.